Pozdrav za sve vas. Da li sada Nemanju imamo, pošto smo čekali da dobijemo signal da je Nemanja sa radom, nećete nam zameriti, živ je program, mi prosto ne možemo da utičemo na sam protokol na Beogradskom aerodromu. Rada je sletala nešto oko 14 časova, a da li je sada Rada sa Nemanjom, dakle da vas informišemo. Još jednom, Rada je toku jučerašnjeg dana po sletanju u Cirih zadržana u pritvoru zbog nedostatka vize, radne vize, i ona sinoć nije mogla da održi svoj nastup. Šta se na kraju dešavalo sve u Cirihu i kako je prošla ta čitava drama, otkriva Nemanja koji je sa Radom. Nemanja? Tako je. Ognjine, čujemo se kao što ste istakli. Čućemo šta se dogodilo. Juče, mnogo ti hvala što se odazvala pozivu da gostuješ u našoj emisiji. Šta se dogodilo? Uvek meni je zadovoljstvo, naravno, i hvala što ste me zvali. Eto, živo reč, živo reč. Pa šta se dogodilo? U principu nešto što je moglo da se ne dogodi, potpuno bespotrebno, potpuno sa možda 1% razloga da se dogodi. Bilo je na tom policajcu da izabere i da odluči šta će da uradi. Mogao je da me pusti, 99% je mogao da me pusti. On je izabrao onu jednu rupu u zakonu zbog koje je mogao da me maltretira i odlučio se. Zaustavit ćete tu zato što imamo i dokument koji dokazuje i pokazuje da si ti legalno ušla u njihovu zemlju. Saša je neko ko posljednjih nekoliko godina zakazuje pevačici nastupe. Šta je to tačno? Od prvog dana karijere, znači 12 godina. Šta je ovo? Evo, ovo je papir, to je radna dozvola u Švajcarskoj, znači to je viza. Da, s ovim papirom odlazi se u Švajcarsku ambasadu i sa ovim papirom oni lupaju pečat, to jest vizu, s našim pevačima s kojim možeš da ideš da radiš. Zbog čega nisu dozvolili da nastupa? Pa samo zbog njihovog praznika. Jednostavno, kasnili su jedan dan, ta njihova administracija, i stiglo je zbog Helovina, i stiglo je u četvrtak tipa oko 13:30, a najkasnije je moglo u četvrtak do 12 pre podne da se preda. Eto, to je to. Ok, sada kada smo videli zvaničan dokument, kako si se ti osjećala? To je bukvalno, evo malo pre sam tvojim kolegama rekla, kao da te zaustavi policija, ovakav je bio moj prekršaj, samo da pojasnimo malo tu administraciju, kao da vas zaustavi policija i vi sad niste poneli vozačku dozvolu. I on može da proveri, znači vi je nemate fizički, ali on može da proveri sa svojim kolegama da li ste osuđivani, da li vam je oduzeta, bla, bla, bla. Vidi da je sve u redu, može samo da vas kazni zato što je nemate fizički kod sebe, ne može da vam oduzme auto, da vas trpa u zatvor. Meni su uradili, znači, bukvalno ono najgore. Šta se tačno tamo dogodilo? Pa, bukvalno su me sklonili sa strane i kao da sam apsolutno bez jednog papira, kao da sam uljez. Ja kažem, ljudi, ja 12 godina imam u pasošu svaki, jedno mesečno sam u Švajcarskoj. Sve radimo preko ambasade, sve prijavljeno, sve. Ovo je nastup, inače plaćam već unapred, ne moj nastup, nego plaćam porez državi Švajcarskoj. Znači, ovo je dokaz da je policija grada Ciriha i grada Lucerna dozvolila koncert Rade Manojlović. I sad neka druga policija me ne pušta, znači oni su nešto u sukobu, sami su zove. Ali ste pokušali da se žalite, kome ste se javili, kako je to izgledalo? Zvali smo advokata koji je najbolji advokat u Cirihu i mislim i u Švajcarskoj za ta muzička prava za pevače. Njihov je švajcarac, nema, dakle, na nemačkom sve priča. On je pričao sa njima 2 sata, on je šokiran jer je on prvi meni rekao da sasvim s ovim papirom mogu da sigurno uđem. I kaže, ne može da veruje da se ovo desilo, pogotovo da su me na taj način vratili, odnosno nisu mi dozvolili da odredim nastup. Šta se dešava, oni će ih sad tužiti jer je tu na gubitku diskoteka koja je uplatila unapred državi Švajcarskoj porez za moj nastup. Znači, sve plaćeno, sve prijavljeno i ja ostala na aerodromu. Kako je izgledala noć tamo? Pa, gde si spavala? Da li si spavala? Pa nisam spavala baš najbolje, ali postoje tamo, imaju oni kao neki dej. Samo da objasnimo gledocima, ti si uhapšena. Ja nisam uhapšena. Ne. Meni je samo zabranjeno da održim nastup. Naši mediji su naravno to preneli, uhapšena, deportovana. Zna se šta je deportacija, to znači da više ne možeš da uđeš u tu zemlju, zabrana i čuda. Meni samo nije dozvoljeno da održim nastup u toj zemlji. Ja sam najnormalnije izašla, spavala u hotelu koji je doduše na aerodromu. Danas doletela, samo nisam mogla da održim nastup. Eto, mislim samo. To je meni najteže palo jer sam znala da će ovako sve da ispadne i da se upetostruči cela problematika, drugo pila je puna diskoteka. Znaš, ove pesme svi čekali. Moram se zahvaliti, Emir Đulović je odradio ceo nastup umesto mene. Stvarno je vrhunski ispoštovao publiku i mene i hvala mu na tome.
Čini mi se da ovdje ni tijela imaju neko pitanje. Slušamo vas. Koliko je zapravo bilo to sve negde neprijatno, koliko uzmemo u obzir da je Radova putovala i sa ljudima koji putuju iz Beograda i da je bilo dosta naših ljudi, sam taj čin i kogoda putuje u Cirih zna koliko su zapravo Švajcarci izuzetno neljubazni na aerodromu. Kako je zapravo ona podnela negde tu kompletnu neprijatnost i kako je izgledao taj boravak sa policijom i na samom aerodromu? Ono što zanima Ognjena, svakako i naše gledalce, jeste kako si se ti tamo osjećala, kako si sve podnela. Oni važe za izuzetno neljubazne ljude. Jesu, jako su neljubazni. Ali moram da ti kažem, evo sad baš danas kad su nas drugi policajci dopratili do gejta, bili su jako ljubazni i čak su mi rekli, znate šta, taj čovjek na pograničnoj policiji, kao umeju oni da budu nervozni, u principu zavisiš od njihove volje tog dana. Kaže, čak i ako si imala sve papire, on je mogu da te vrati. Ja kažem, pa da li je moguće? Kaže, veruj mi, moguće. I nisi trebala kao ništa ni da potpisuješ. I ja sam morala da potpišem da ne izlazim u zemlju, da ostajem, da se vraćam nazad, tako dalje. Kaže, oni su malo čudni. Oni sami za sebe kažu da su čudni. Znači, toliko o tome. Naletela sam na pogrešno. Kako je meni lično bilo, pa onako čudan osjećaj. Svi su bili prijatni. Šta je sa tim novcem? Gde se nalazi sa te novac koji je uplaćen? Ne, to će advokat sad rešavati sa njima. Izvini, postupak protiv tog policajca da bi... Nisam ti dugo video, pitaću samo još nešto o čemu se dosta spekulisalo kod nas u medijima. Čitao sam da si u sukobu sa Milicom Pavlović, ona je izjavila da je kupila novi stan, a da ćeš ti... Nemanja, ne spominjamo. Pa prvo ja, to nije nikakav sukob. Milica i ja se dobro poznajemo i ja sam sigurna da... A ona to ne bi izjavila na tim rečima i ne bi izjavila sa namerom da me uvredi. Jeste, mislim, jeste to mediji preneli i jeste ispalo malo rogobatno, možda se nije najsrećnije izrazila, ali sigurno je da nije mislila ništa loše. Htela je da se našali, sigurno sam. Ono što je bitno, da li se osjećaš bezbedno? Naravno, naravno. Sve, okej, sad. Ali od sada stale četvoro očiju, znači u Švajcarsku više bez ono potpunih i mukotrpnih priprema. Ne mrdamo. Zaista ne mogu da verujem da su me kao najgore... Pa i kod nas i kad ubiješ čoveka, ako nisi prethodno osuđivan ili imao neko krivično delo, kao imaš olakšavajuće okolnosti. Ja nikada zvanim ni jednu situaciju, bukvalno ništa problematično i odmah da ovako najcrnje završim baš. Da čujemo da li Tijana i Ognjen imaju neko pitanja još. Samo jedno kratko pitanje za sad kraj, nemamo puno vremena. Radu si negde i pitao ti pre šta se dešava s obzirom na to da je to sve organizovano kako i red nalaže, da je ugovor potpisan, da je novac uplaćen. Samo nas zanima na kraju da li će taj novac biti i vraćen organizatorima tog nastupa i kako to sad funkcioniše u tim situacijama kada pevači usled ovakvih neplaniranih okolnosti budu prenuđeni da otkažu svoj nastup. I koliko se Haris uznemirio juče kada je video naslove da je deportovana i šta se sve tamo dešava? Da li je zvao? Mišljenja sam da je to pitanje bolje da postavim Saši. On je neko ko stoji između ostalog iza svih nastupa i novca koje se uplaćuju ili ne uplaćuju. Šta će biti sa tim novcem? Pa ne, ja vam kažem, to je novac od gazde diskoteke, koga ovim putem puno pozdravljam, koji je stao maksimalno u zaštitu našu, to jest Rade Manojlović, gde je advokat njegov, koji je jedan od najjačih u Švajcarskoj, koji radi sve njegove koncerte u celoj Evropi, što se rade i sa stranim izvođačima, i Cecu, i Dragano Mirković, i strane, da kažemo, šta znači strane, i Rumune, i Austrijance, i Nemce, znači te njihove velike zvezde. Znači, advokat je lično zvao direktno aerodrom, razgovarao sa tim gospodinom, znači dva sata. U najgorom slučaju na kraju je bio poslao i punomoće, lično svoje punomoće Radi Manojlović koja je potpisala to punomoće da on zastupa Radu Manojlović i garantuje za nju i da mora da je puste i ove na kraju opet je nije pustio. Tako da će sad 100% biti krivična prijava protiv njega i onda će oni to vidjeti dalje kako i šta. Ona će moći da ulazi u zemlju legalno? Naravno, ona može već sad, ona nema nikakvih problema, ona može već sutra da ode, jer ona nema nikakvu zabranu. Ja vam i to dalje pričam, 12 godina njene karijere, ona nema jednu mrlju. Ni ovde kod nas u državi, niti bilo gde. Samo da te pitam, šta kaže dečko, je se uplašio da će te oteti neki? Jeste, jako se, pa neprijatno je. To je jedna neprijatna situacija, pogotovo za devojku. Gotovo ja se uplašila, mislim, znaš, nezgodno je malo kad te policajci sprovode.
kroz aerodrom, pa kao, hoćeš do WC-a, a je rekao... Slutila si ti, hej, momci u plavom, evo, dočekali su te ti momci. Majke, toliko sam ih prozivala i pozivala da... To, Nemanja, momci u plavom, imam lošu vest. Ima i tu nešto, do jedno iskustvo više, sve za ljude. Pozitivno, bit ću ja na viznite. Hvala vam puno, želim vam puno uspeha, da dobijete mnogo, mnogo miliona na svim nastupima, vi to zaslužujete, mnogo hitova i čim budete imali nešto novo, dođite kod nas. Hvala vam još jedan put. Tijana Ognjine, toliko od mene za sada. Moja sledeća gošća je takođe sletela. Vidjet ćete koja je to vi za nekoliko minuta. Dogovorena Nemanja ostani na Beogradskom aerodromu, tu je vrlo zanimljivo i tu su one najsvežije priče, jer oni upravo u ovom trenutku vraćaju se sa svojih kako.